Zdravo ljudi i dobrodošli u Istinu direktno. Još juče su počeli ljudi da me podsećaju u komentarima da se oglasio predsjednik Srbije, pa da sam ja obećao da kad god se on oglasi da ću i ja, slažem se, nema problema, evo me, on se oglasio juče, ja odmah iza njega, mada teško će biti u narednom periodu da se prati tempo Aleksandra Vučića, jer on je čovjek u predizbornoj kampanji, ja nisam, zato ne ljutite se ako baš sve ne ispratim. Potom je Vučić, zašto ga pominjem, najavio ono što sam ja vama najavio pre neki dan, a stavit ću vam i screenshot, da vidite, do duše ja sam u emisiji predvideo da će to biti 19,75 do 50 i neki evro, zapravo rekao sam u prevodu da sad ne evrišem ovde, nego da pričam u dinarima, da će to biti isplata oko 5700 do 800 dinara, prevario sam se za 200 dinara, valjda 22. septembra svim punoletnim građanima Srbije sledi ono što im je sledilo do sad, jer to su, kako sam rekao i u toj emisiji, naše pare iz akcijskog fonda, dakle sledi po 6000 dinara, i sad naravno da će morati ono što sam i rekao u emisiji, se menja zakon, jer kako će i šta će sa onima koji nisu bili punoletni 2007. 2008. a sad jesu, kako ne bi oni bili nezadovoljni. Promenit će zakon, kakav problem, kod nas se prilagođavaju zakon i potrebi, oni ne postoje zarad toga da postoje, nego se prilagode kako kome šta odgovara. To je jedna priča. Ono na što ću vas takođe podsjetiti u ovom uvodu emisije jeste da je Aleksandar Vučić istom prilikom objavio da su Srbiji ukinute carine od strane Amerike, što sam ja i stavio u naslov. Povodom toga se oglasio i Borko Stefanović, pa je rekao da Vučić ne govori istinu, da je to zbog odluke suda u Americi koji je oborio odluku predsjednika i tako dalje i tako dalje. Sve to stoji, donekle je u pravu Vučić, donekle je u pravu i Borko Stefanović, dakle niko baš do kraja ne govori tu istinu. Meni je najzanimljivije pitanje jeste što se baš to sad dešava u ovom trenutku i šta to znači. S tim u vezi, evo vam još jedan screenshot i obratite pažnju, obavezno kad vam puštam ove screenshotove ranijih emisija, obratite pažnju na datume ispod. Imate u levom uglu datum, sitnije malo, kad sam ja neke stvari pričao. E sad, vidite datum kada sam rekao da se sudbina sveta kroji u Srbiji. I mnogi nisu verovali, misli su, aha, to je onaj clickbait naslov da ljudi kliknu da gledaju emisiju. Ja clickbait naslove ne pravim. Ono što mislim, to i kažem i u naslovu i na ikonici. Hvala svima koji nam pomažu. Oni koji to žele mogu podržati rad kanala Istina direktno putem Paypala istinadirektno@gmail.com ili uplatom na dinarski tekući račun koji vidite na vašem ekranu. I konačno, pustit ću vam još jedan screenshot, da vi vidite o čemu se tu radi, kakav je naslov te emisije bio. Ja sam je emitovao početkom marta meseca. Zašto? Pa zato što je bila najavljena poseta za mart mesec Trumpa Pekingu, odnosno tamo je trebao da ga primi Si. Međutim, zbog poznatih dešavanja na Bliskom istoku, stvar je odložena za neka 2 meseca ili beše mesec i po dana i oni su se sastali 15. maja u Pekingu. Ljudi su ispod, posle te emisije, kad je prošao taj navedeni datum, mislim da je bio kraj marta u pitanju, kako sam ja to naveo, jer nisam mogao da znam da će Trump zbog sukoba sa Iranom da odloži svoju posetu Siju i Pekingu. Oni su posle nadalje u sledećim emisijama pričali i pričali, evo nije se desilo ono što si najavio. Zamislite kad sam pogrešio za mesec i po dana. Umesto da se sretnu krajem marta, zamislite ja sam pogrešio, pa su se oni zbog objektivnih stvari, objektivnih okolnosti koje su takve kakve jesu, susreli 15. maja. Ali sve to nije bitno, mnogo je bitnije šta sam ja pričao u toj emisiji. A ja sam pričao da oni zapravo dele karte i da će priča da se odvija onako i po njihovom dogovoru. To sam na kraju krajeva i potvrdio kad su se oni sastali i kad su završili svoju priču u Pekingu. U
Pekingu su na kraju priče ostali sami u prostoriji Si i Trump. Kao prevodilac je bila Sijeva ćerka, što nama govori da Si je imao nešto vrlo važno da priča sa Trumpom, a to nije bilo ni za čije uši. Jel' tako? Jer da jeste, pa tu bi bio zvanični prevodilac, ne bi prevodila njegova ćerka. Očigledno nam to govori da Si baš nema poverenja u okruženje svoje i da je smatrao da neke stvari tu mogu da procure, zbog toga je preduzeo sve što je do njega bilo da se to ne desi. To nam pod brojem 2 govori da su stvari bile izuzetno delikatne. I pod brojem 3 mi zapravo vidimo da ono što su oni dogovarali tada se zapravo danas, ljudi, dešava u Srbiji. Jer, pustite vi to, odluka suda u Americi, pa nalazila je i ranije američka administracija načine da obnovi ili još pojača te Trumpove tarife, kako oni to kažu. Sada imamo na nuli, ljudi, na nuli carine Srbije. Zašto? Šta mi to tako važno izvozimo u Ameriku? Namenska industrija naša. Dobro, idemo dalje, ništa više. Ali ko izvozi u Ameriku? Pa Kina. Odakle? Iz Srbije. Ja sam vam u toj emisiji, evo puštam još jednom screenshot, ja sam Sija nazvao šefom proizvodnje u jednom preduzeću. Trumpa sam nazvao šefom obezbeđenja. Dakle, Si može da vam proizvede šta god vam padne na pamet, od igle do lokomotive, kompjutera, laptopova, telefona i svega ostalog, ali ništa ne može da proda ako mu šef obezbeđenja ne otključa vrata. I to se desilo. Šef obezbeđenja Trump otključio je vrata Siju, do duše mala vrata, backdoor se to zove, vrata od Srbije, da on tu može da izvozi svoje proizvode. Jer najvažniji naš izvoz u Ameriku jeste onaj kineskih preduzeća. Znamo svi kojih, a koje su bila vraćana, njihovi proizvodi su bili vraćani sa američkih granica zbog tih odluka. Šta je bilo obrazloženje? Pa da se u tim firmama sprovodi prinudni ili robovski rad. I odjedanput preko noći toga nema više, nego može sve teraj vozi za Ameriku. To nam zapravo ljudi govori da je to apsolutno politička odluka. Tek sad postaje vrlo zanimljivo. Stavio sam naočare. Idu podaci eksplicitno. Najpre da vam kažem i zahvaljujem se čoveku, neću da ga imenujem, možda čovek ne bi to volao, koji mi je poslao izuzetno korisne podatke o tome kako stoji stvar u Crnoj Gori što se američke priče tiče. Pa zapravo je na pragu istorijski sporazum između Crne Gore i Sjedinjenih Američkih Država. To je objavila pobjeda, a reč je o tome da je Majda Adžović u Vašingtonu, da je tamo potpisuje G2G, odnosno međuvladin sporazum koji bukvalno zaobilazi tenderske procedure i daje američkim kompanijama direktan ulaz u najvažnije strateške tačke Crne Gore. Pod 1, energetika i kritični minerali, i tu se zapravo zatvaraju vrata svim mogućim ruskim i kineskim uticajima s primorja i preuzima se energetska mreža. Pod 2, Luka Bar i bezbednost. Uvodi se sistem skeniranja tereta na svim graničnim prelazima ka Srbiji, Bosni i Hercegovini i Albaniji. Spojen sam centralnim komandnim centrom u Podgorici pod nadzorom Sjedinjenih Američkih Država. Luka Bar postaje njihovo logističko čvorište. Pod 3, infrastruktura. Jadransko-jonski koridor i autoputevi prelaze u ruke američkog kapitala bez ikakvih javnih nabavki i bez ikakve konkurencije. To se događa u Crnoj Gori. Sad mogu da vas samo podsjetim da je priča već zatvorena sa Albanijom, sa Grčkom odavno, da su Bugari odavno ispotpisivali svoje međudržavne ugovore sa Amerikom i da su sada im ustupili svoju bazu za njihove tankere, avione itd. itd. Da su Hrvati potpisali sa Amerikancima priču o terminalu, LNG terminalu u Krki, da odatle treba da bude snabdevana i Bosna i Hercegovina.
Mi smo imali juče dva zanimljiva članka u listu Danas. Pored onoga što sam ja već rekao, gde je objašnjavao neke stvari Borko Stefanović, to je i drugi članak, prenosi ga Danas, a reč je o jednom analitičaru vrlo mladom iz Bosne i Hercegovine, Mujanoviću. I očigledno da taj dečko, mogu da kažem dečko jer je dosta, čini mi se, rekao bih po slici, mlađi od mene, a i list Danas pripadaju onoj drugoj struji, onoj levičarskoj struji danas u svetu, odnosno onoj, da ne kažem, soroševskoj priči, jer tako oni objašnjavaju nama, eto, kao sve se slučajno događa, slučajno se desilo ovo, slučajno su pale carine, i onda se objašnjava uloga Dodika, šta, kako, ne zna se ovo, ono, pa zna se, bre, ljudi. Zna se, jer polako sve leže na rudu i polako sve ide prema onom dogovoru, kako su to i dogovorili Trump i Xi. E sad neko će da me pita, jeli bre šta su dogovorili kad ti malo čas reče da se istiskuje ruski i kineski uticaj na Primorju, odnosno u Crnoj Gori? Pa jeste, pa to su dogovorili. I ostaje samo da se to realizuje sada. A reći ću vam i zašto se to radi. Vi imate, ljudi, zašto sam napomenuo Crnu Goru? Pa Crna Gora je broj 1 članica koja čeka na prijem u Evropsku uniju. A ovde ih Amerikanci pritiču, bre, ovim ugovorom, nema šta, pa baš me briga, bre, čega si ti član, možda budeš član i Svemirske unije, ti imaš ugovore sa nama i mi radimo po tim ugovorima, baš me briga, ti budi član čega, znači, ljudi, Evropska unija gubi bilo kakav smisao, pa to vidi i Macron. To vidi i Macron koji se ne oglašava, ljudi. Ćuti čovek ko zaliven. Mi imamo neke reakcije, akcije, poruke iz Berlina, iz Francuske, iz Pariza, nema ništa, bre. Ćuti, bre, čovek ko zaliven, ništa. Znate da je on prvi se oglašava. Sad ništa, ćuti. Jer vidi se gde idu stvari. A gde je zapravo idu stvari? Pa pričao sam vam o regionu, znači region je zatvoren. Bosna i Hercegovina. Biće rešen. Tu je Mile Dodik. Mile Dodik je po potrebi i ruski i američki čovek. Ako ne bude uradio ono što mu kažu Amerikanci, eto ga opet otvorit će oni one dosije ko su mu zatvorili i eto ga on opet pod sankcijama. Znači, Mileta omča spremna i on je pod kontrolom. Šta je za Srbiju? Pa za Srbiju je štap i šargarep. I to što nama Vučić sad predstavlja da je to njegova zasluga i njegovi odnosi sa američkom administracijom o skidanju carina, ne bre. To je, ljudi, on nema veze bre s tim, ko njega bre pita, njega niko ništa ne pita, jer u dogovoru velikih igrača kakvi su Trump i Xi, Vučić je izvršilac posla, odnosno stečajni upravnik, ništa više, bre. On ima da isporuči ono što mu se kaže, a šta ćeš ti unutra, da li će da deliš neke pare tamo, da li će pobeđeš na izborima ili nećeš, briga nas, bre. Ko ne pobediš ti, pobedit će neko drugi, tog drugog isto ćemo da držimo pod kontrolom, lepim rečima ili ružnim rečima, neka on izabere. To skidanje carina Srbiji jeste šargarepa. A šta je štap? Pa štap je ofak. Štap je ofak i NIS. I to je posao Vučića. Neće da mu tolerišu, ukoliko ne sredi NIS. I zato on nama, pored onih 6.000 i pored te priče, jao super, eto, uspeli smo, ogroman naš uspeh, carine su 0, nekih narednih meseci, posle neće biti 0, svako biće 10-12% sa Amerikom, što je podnošljivo i super. On nam napominje i treću stvar, a to je prvi put sam optimista u vezi dogovora MOL-a i Gazprom njefta u vezi NIS-a. Dobro, super. Ja i dalje nisam, volim, eto da me iznenade, ja više volim onako da budem realan, pa i negativan, nego da budem tek onako bez veze, kao nadao se pa se prenadao. Ja i dalje mislim da će to još malo da se razvlači, ali ne može dugo. Ne može dugo, znate zašto? Evo, sad smo imali primer Lukoila i njegove imovine, koja je ogromna u Bugarskoj i Rumuniji. I produžen im je rok za sređivanje iste priče kao što je i NIS, ovde kod nas, do 22. avgusta. Znači,
priča polako ulazi u levak i tu spora nema. Da konkretizujem priču vezanu za Lukoil. Lukoil posjeduje najveće rafinerije na Balkanu. To su Burgas u Bugarskoj i rafinerija Petrotel u Rumuniji. Krajem 2025. godine uvedene su im sankcije i OFAC ih je stavio pred svršen čin. Lukoil je morao da potpiše uslovni ugovor o prodaji celokupne međunarodne imovine vredne 22 milijarde dolara američkom investicionom fondu The Carlyle Group. Kako ih do dana današnjeg ljudi mrcvare? Da ne kažem, ne znam šta drugo da kažem, to se zove mrcvarenje. Iako je ugovor potpisan, OFAC je do sada 8 puta produžavao privremenu licencu za pregovore, poslednji put ova koja se desila juče do 22. augusta. Rusi ne mogu da dobiju novac niti da završe transakciju dok Amerikanci ne odobre svaki detalj. Prethodno je Vašington hladnokrvno blokirao i srušio pregovore Lukoila, to vas podsjećam, sa švajcarskim Gunvorom i fondom Xtelius. Imamo drugi primer, to je primer ruskog aluminijumskog giganta Rusal. Rusal i matična kompanija EN Plus bio je pod brutalnim sankcijama OFAC-a. Ishod, da bi OFAC skinuo sankcije, ruski milijarder Oleg Deripaska je morao potpuno da se odrekne kontrolnog paketa akcije i vlasništva. Upravni odbori su očišćeni od ruskih kadrova, a na njihovo mesto su postavljeni američki i evropski državljani. Kompanija je nastavila da radi, ali upravljanje suštinski prešlo u ruke Zapada. To čeka i NIS ako mađarski MOL preuzme većinski udeo od Gazproma. I konačno imamo primer Venecuele i Irana, a to je igra sa opštim licencama. Kada Amerikanci žele da kontrolišu tokove nafte u geopolitički osetljivim zonama, oni izdaju takozvane generalne licence. Šta je ishod? Izda se licenca na mesec ili dva, dozvoli se rad isključivo preko zapadnih partnera kao što je Chevron recimo u Venecueli, a sav profit ide na blokirane račune pod kontrolom Sjedinjenih Američkih Država. A ako država ne sluša, licenca se sledećeg meseca ne produži i nastupa trenutni kolaps. I to vam je taj štap za Srbiju. Dakle, imamo šargarepu, to je otvaranje strateškog dijaloga sa Amerikom i skidanje carina i imamo štap, a to vam je NIS. I od Vučića se traži da reši pitanje NIS-a. Sad on nama predstavlja da on nema nikakve veze sa tim, da on eto čeka sa strane, nada se ko ja, ovo što se nadam da će MOL i Gazprom da se dogovore nešto, a zapravo se od njega traži, ma ne interesuje nas, da li će oni da se dogovore ili neće. Ajde, sklanje Ruse iz NIS-a. I priča zašto se sklanjaju Rusi i kakav je dogovor Trumpa i Sija. Pa ljudi, to je neviđena igranka u istoriji. Verujte mi, ja sam, kad sam razmišljao, ja sam na kraju bio impresioniran šta su oni smislili. Slušajte sad vi ovu priču. To je moja logika. Nemojte me pitate za dokaze, ali mi kažete šta nije u redu sa tom logikom i zašto, ako mislite da nema smisla, nema. Kažete mi, ja prihvatam svaku činjenicu. Dakle, slušajte vi ovo. Mi smo imali sastanak u Anchorageu, je li tako? Na šta se poziva Lavrov danas? Zapravo pre 2-3 dana u Manili kad je pričao sa Rubijom. To je onaj sastanak Putina i Trumpa i očigledno da je tu bilo vrlo konkretnih stvari za dogovor. I očigledno da su se Rusi preigrali i mislili su da mogu da dobiju još nešto, ali umeđu vremenu dok su se oni tako igrali, dok je pažnja i Berlina, i Brisele, i čitave Evropske unije, i Ruska, bila skoncentrisana tamo na Ukrajinu, Amerikanci su radili posao, ljudi, i završili su veliki deo svog posla. Posao je, podsjetit ću još jednom, IMEC koridor. Znači, ide od Indije, prelazi preko Bliskog istoka, zato se priča sa Iranom otvorila i dolazi do nas ovde, do našeg regiona. Šta se distribuira? Američka tehnologija i indijska roba. Da je to tačno, pa mi vidimo iz onoga što je na prvu potpisao Đurić u prvoj rundi pregovora sa Amerikom.
Mi vidimo takođe da Marko Rubio kaže Lavrovu ono što je bila priča u Anchorageu, to više ne važi. Pa naravno da ne važi, jer sad su drugi uslovi na terenu. Realnost je drugačija. Znači, to više ne važi. Lavrov pokušava da vrati tu priču na Anchorage, shvatili su u Kremlju i u Moskvi da je to bila solidna ponuda, ali ta ponuda više nije na stolu. S druge strane, Kina nas se nama ovde od analitičara silnih, pa i svetskih, predstavlja kao veliki prijatelj Rusije i zapravo ona im mnogo pomaže da oni i dalje nastavljaju da rade ovo što rade na istoku, sa Ukrajinom. Ljudi, to je takva igranka, da to svet nije vidio. Vi imate Trumpa, je li tako? I imate onu priču, sad će, kaže, Trump ima plan da napravi obrnutog Niksona. Šta je plan, šta je obrnuti Nikson? Pa Nikson je svojevremeno, da bi rasturio taj komunistički savez, komunistički blok, a koji su u velikoj meri činili Kina i Sovjetski savez, on je otišao direktno u Kinu i tamo je pokušao da sklopi dogovor sa kineskim liderima u to vreme, da li beše Mao Tse-tung, ko je bio. E sad su Amerikanci to nazvali pred onaj susret na Aljasci, obrnuti Nikson, sad će Trump, kaže, da napravi dogovor sa Putinom, to će biti samo obrnuti Nikson, nije Kina, nego je Rusija. Ali ispalo je, kaže, ne može, nije propao je plan, Rusi i Kinezi drže se zajedno. A onda je usledila poseta Trumpa Kini. I tamo je očigledno sve dogovoreno. Šta je dogovoreno? Pa Kini zapravo, ljudi, potpuno odgovara da Rusija sve više i više bude uvučena i se sve više troši, kako god posmatrate, materijalno, finansijski, ekonomski, ljudski, ovako, ono, u ovom apsolutno besmislenom, ljudi, apsolutno besmislenom sukobu, za koji opravdanje mogu da nalaze i pričaju ovim ljudima neke priče, ne pričaju samo ovo kremaljsko rukovodstvo i ništa više. Ko hoće da veruje u to, neka veruje, ja mislim, za mene je to apsolutni besmisao. Kini odgovara, jer Rusija sve što se više troši, ona sve više postaje zavisna direktno od Kine. Kina je guta, ljudi. Kina ima već svoje teritoriju u Sibiru. To je eks-teritorija ruska. Tu ne važe ruski zakoni, tu važe kineski zakoni. Ako postoji narod koji možda živi u Sibiru, i možda se to su Kinezi, on možda se gde god da ih staviš, on ima da, nema veze, plus 50 žive, minus 50 žive, znači, priča je takva. I njima odgovara da Rusija sve je oni kao, Bog zna kako onda, pa kako išle posle. Trump i Xi, tako je bilo, pa je onda par dana kasnije u Peking došao Putin, je li tako, da mu Xi izdiktira šta je plan. Naravno, nije mu rekao, naravno da Putin to zna, pa nije glup. Nisu Rusi naivni. I onda je išao, ko? Vučić. U Peking. I njemu je rečeno šta treba da odradi. I od tada i počinje da se menja. Ljudi, pa vidjeli ste, narativ u Srbiji od tada počinje. Od posete, tamo mu je Xi dao onaj orden, rekao, ja ću ti dam orden i ću da ti zatvorim ovu priču sa Trumpom, da te više ne proganja, da te ne ganja, a ti ćeš meni da otvoriš vrata tamo, ona zadnja vrata, da ja mogu da guram svoje proizvode u Ameriku, jer mi tu se sporimo oko tarifa, nije sporno, ali da ipak radimo. A zašto uvek ta vrata moraju da budu otvorene između Kine i Amerike? Pa nije ni Amerika naivna. Pa Kinezi imaju minerale, i to u neograničenim količinama, najviše na svetu, i to one koji su neophodni sada za satelitsku, ovakvu, onakvu, kakvu god hoćete tehnologiju. I uvek će Kina i Amerika, uvek dve super sile, drže otvorena vrata za svoje dogovore. Šta je dogovor ovde? Dakle, Xi je dao Vučiću orden i one robote nam dano Vučić da igraju kolo ovde, a Trump mu je dao dijalog o strateškom partnerstvu. A zašto? Pa dogovor je sledeći.
između Trumpa i Sija. Ja u Srbiji ne diram, kaže Trump, ne diram tvoje rudnike, tvoje fabrike, meni to ne treba. Ti ne diraš moju energetiku i ja vodim računa o bezbednosti jer sam ja šef obezbeđenja, ne možeš ti. Znači, može se desiti da ti iščupam one Huawei kamere, najverovatnije, ili ću da ih prilagodim mom softveru, što je druga moguća varijanta, a treća moguća varijanta je ja to sve pravim svoje. Kraj priče. Šta je Vučić u toj priči? Lider jedne neutralne zemlje koji ima stav la. Vučić je stečajni upravnik. Ima da isporuči Kini ono što je dogovoreno i ima da isporuči Americi i Trumpu ono što je dogovoreno. To je plan. I Vučić tu nema izbora. Ja neću reći da je neko drugi u regionu u boljoj poziciji od Vučića. Pa nisu ovi ljudi budale. I Hrvati, i Crnogorci, i Edi Rama u Albaniji, i svi ostali, da ih sad ne nabrajam, Rumunija, Bugarska, pa nisu oni ludi, bre. Pa nema priče, bre. Hoćeš, nećeš, niko te ne pita da li ti, ovde se sprovode strateški planovi na delu. Mi zapravo imamo sudar imek koridora američkog i kineskog. I zaista on će se sudari ovde baš u Srbiji, bre. Ali, bože moj, to je ekonomska bitka. Ekonomska bitka. Pa ko je bolje neka pobedi. Ali, ispod čega ne idemo, šta su crvene linije? To je dogovoreno. Ne diraš mi fabrike, kaže si, ne diraš mi rudnike. Infrastruktura, aj to moje, da vidimo tu, pa možete i vi nešto da upadnete, a Trump kaže, ok, ja tebi to ne diram, ti ne diraš moju energetiku i ne diraš ono o čemu ja moram da brinem, a to je bezbednost. Ruka ruci, doviđenja i prijatno. Za sve ostale isto važi, ljudi. S tim, što to znači, ne samo stop za Moskvu, da ona mora energetski da bude odavde izbačena, jer je propustila svoju šansu da bude deo priče. Jer vi vidite koliko su ovi ljudi u Kremlju koji vode ovu današnju Rusiju. Ja pričam sad o Rusima kao narod. Ja pričam o tom njihovom rukovodstvu, ajde da kažem, onim društveno-političkim rečnikom, onim komunističkim, oni to najbolje razume. Vi vidite koliko su oni ljudi otišli u šrek. Otišli, ljudi ne vide šta je priča i šta se dešava i da su ispali iz svake igre. Samo svojom krivicom. Jer podsjetit ću vas, oni bi i dan danas bili u situaciji da snabdevaju Evropu gasom i energentima, da nisu uradili ono što je Putin uradio na onoj Minhenskoj konferenciji, tamo koja je beše 2007-2008 godina. Kad se cela priča počinje da se okreće. Sad opet ne prihvataju ponudu Trumpa i opet greše i stavljaju sebe u poziciju da su između čekića i nakovanja. Ne zna se kojim više, pa ja mislim da manje Trump radi o glavi Rusiji nego što Kina radi o glavi Rusiji, ima da ih pojede, bre, za doručak. A zapravo se predstavljaju kao izuzetni prijatelji, podržavaju se, jer Kina, ljudi, pa kako ih uslovlja, pa kome će više da proda Rusija bilo koju svoju stvar, energente, jer oni samo to imaju, ništa drugo i nemaju za prodaju. Nafta, gas. Jer je to najlakše, ubodeš cevku, praviš cevke, variš cevke i tako idemo dalje. To je najlakše. Pa jedino Kini još možda, nikom više. Tu se pojavljuje ko? Da idemo do kraja, tu priču da razmrsimo. Zašto ja kažem Berlin? Pa tu se pojavljuje Berlin. Pa Vučić je ovde došao, ljudi, kao čovek Putina i Merkelove, da bi s jedne strane omogućio i bio zastupnik ruskog kapitala ovde, vezan za NIS, a to povlači i kontrolu Srbije, kako god hoćete, politički, bezbednosno, ovako, onako, od strane Rusije, a s druge strane da Nemcima, odnosno Berlinu, obezbedi šta? Šta je trebalo to Nemcima? Šta im treba to i Srbiji? Jeftina radna snaga? Pa ovde više nije toliko jeftina radna snaga.
fabrike ovo, pa to su imali i u Mađarskoj. Pa šta treba? Pa litijum, bre, samo to. Samo to je u igri, bre, samo to je u priči. Zašto? Pa mi vidimo da se u Nemačkoj sada, danas, juče, čitajte članke, proguglite, pa rasulo je u njihovoj automobilskoj industriji. Grad Stuttgart proglašavaju za nemački Detroit. Vi znate šta se desilo u Detroitu pre određenog vremena. Tamo je bilo sedište američke automobilske industrije, giganti, Ford, General Motors. To je propalo sve, bre, ostale su prazne hale, to su ruine, grad duhova. Razumete? U jednom trenutku je to... to preti Nemcima. Njihova automobilska industrija, koja zapravo drži privredu i ekonomiju te zemlje, je u apsolutnom rasulu i haosu. Kinezi su ih počistili kada je reč o automobilskoj industriji. Jeftiniji delovi, jeftinija vozila, lakše se održati. Ma šta ne? Počistili su ih kao s gumicom. I sad, još na sve to, oni nemaju litijum. Od litijuma se prave baterije. Od baterije za mobilne telefone do baterije za automobile. Pa ako sad ne praviš električne automobile, s tobom je bre završeno. Nema šta da pričam. Jer sami ste uveli ta pravila. Želeli ste, Evropska unija je to insistirala, tako? Na tome, okolina da bude čista, izduvni gasovi, da je zagađamo. I sami ste upali u igranku koju ste vi smislili, bre. I sad nemate litijum. A Srbija ima toliko litijuma, zajedno sa Republikom Srpskom, da može da zadovolji 98% potreba Evropske unije. I sad, šta se dešava? Pa Berlinu je jasno, ako upadnu ovde Amerikanci i ako oni preuzmu energetiku i bezbednost, kontrolišu, pa tu nema ništa, oni nemaju ništa od litijuma. Pa naravno da će litijum da kontrolišu isto Amerikanci, šta će da im daju kao? Neće. I sad šta oni rade? Pa oni vide da im stvari izmiče kontroli i onda se javljaju glasovi iz Nemačke sve više i više političara i vidimo i remont kabineta Merca pred ovo letnji raspust, kako oni to zovu, idu na odmore, malo da odmore, i to, renovira se kabinet Merca, da naprave ponovo deal sa Rusijom. Zašto? Nemaju energente, vi ljudi. Nemaju energente i nemaju resurse. Zapravo, oni nemaju ništa. Nemaju ništa. Oni nemaju vojsku. Nemaju vojsku. Prevaziše su ih evropske zemlje ovim silama, da ne pričamo. Kad kažem nemaju, ja mislim na celu Evropsku uniju, bre. Na sve mislim. Ko ima? Šta imaju, bre? Pa ne ništa, bre, oni su očekivali da ih Amerikanci, bre, brane, uvek, ceo život. I ništa nisu radili, ladovina. Pa još neće ni da plaćaju ono što im kaže Trump za NATO. Pa čekaj, ko, bre, pa zaštita se plaćati, kad iznajmiš telohranitelj, mora ga platiš. I sad su u problemu. Nemaju, znači, vojnu silu, nemaju vojsku, a i kod ide, bre, u tu vojsku? Kod ide, bre, jer to nije Nemačka od pre 25 godina, pa to je malo drugačija Nemačka. Pogledajte samo fudbalsku reprezentaciju Nemačke, sve vam jasno. Ja navodim Nemačku kao primer, bre, kao lidera Evropske unije. I to jeste najveća država Evropske unije. Sada oni pokušavaju ljudi da se iščupaju. I onda nije sporno. Da vidimo da napravimo opet deal s Putinom, ko što je napravila Merkelka. Putinova koleginica, ona je bila u Štazi, on je bio u KGB-u. To su bile povezane službe. Sad oni prave opet, hoće da naprave deal da dobiju energente, da ih Trump ne ucenjuje, bre. Jer nemaju, šta će, bre, bez gasa? Automobilska industrija propada, pa kako će se snađu za litijum, ako Amerikanci ulete ovde? Srbija je zapravo bila nosač aviona Kine, fabrike, rudnici, sve. Jel' tako? Tako je. I šta su onda oni iskontali? Pa čekaj, nemoj sad mi da se bijemo u Srbiji, Amerika i Kina. Nemamo ništa od toga, možda samo da imamo trošak i jedni i drugi. Hajde da podelimo stvari. Evo tebi fabrike i ovo, a meni energetika, važi, ruka, ruci, doviđenja i prijatno. Šta to znači? Pa to je stop za Moskvu i stop za Berlin. Konkretno, stop za litiju. Priča završena. Ja nemam ništa da vam kažem više. Na tu temu mogu da završim ovu emisiju i završit ću je, ali ću da vas pitam nešto. Vi meni kažete šta nije logično u ovoj priči koju sam ja ispričao. Ali ima neka nelogičnost. A ako jeste logično,
onda je logično i ono što vam ja pričam mesecima unazad, je li tako? Pa ko stoji iza Vučića? Sad vidimo. Stoji Kina, je li tako? Kineski igrač odavno. Bio je ruski i nemački, pa se otrgao kontroli. Kad su videli da se otrže kontroli, oni su mu spakovali studentski protest. Pošto je on sad samo ostao kineski igrač, tu mu je Xi Jinping spakovao da bude kinesko-američki igrač. Zato mu je ponuđeno dijalog o strateškom partnerstvu sa Amerikom, zato su mu spuštene carine na nulu, to je šagarepa, štap je, sredi ono što ti je rečeno, a to je NIS. Rusi idu odatle. Ako iza njega stoje Kina i Amerika, pa ko stoji iza studentskog pokreta? Nemojte, molim vas, nemojte da me ponižavate pričama da je to autohtoni srpski pokret, jer se ništa ne dešava slučajno. Pazite, evo sad, pa retko kad se desi da manje od 30.000 ljudi pogleda emisiju, neku možda, Istina direktno. Aj mi da napravimo pokret. Autohtoni, naš, kako? Mreže, YouTube. Čekajte bre ljudi, pa to je ogromna organizacija. Pustite tu priču. Dakle, ako Kina i Amerika stoji sad iza Vučića, ko stoji iza studentskog pokreta? To vam pričam stalno. Pa stoji Moskva. I Evropska unija. Zašto? Pa ne odgovara im više Vučić. Jer postaje kinesko-američki igrač, a ruši njihove interese u Srbiji. Interes Rusa je NIS, interes Berlina, odnosno Evropske unije, Brisela je litijum. Hvala na pažnji. Bila je ovo Istina direktno. Želeo sam samo na kraju da potvrdim, eto tu priču koju vam pričam, da vam iznesem još jedan mogući dokaz. A vi verujte u šta god, mene slobodno u komentarima dementujte, kažete ovo nije tačno zbog toga i toga. Ako je vaš komentar ima nekakvu logiku, ja ću vrlo rado na njega da odgovorim, ako ne, ignorisat ću, jer nema smisla da ja sad gubim energiju na neke stvari ili da komentarišem parole studenti pobeđuju ili nemaš pojma. Stvarno, ne mogu to da radim. Vidimo se.